Gost u večerašnjoj emisiji Šampanjac sa Jasminom Anom je Slavko Banjac. Večeras sa vama Jasmina Ana. Dobro večer, Slavko. Dobro večer. Posebno mi je čast zaista što si gost u mojoj emisiji. Mogla bi da kažem... Drago mi je i meni je zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama. Mogla bi da kažem Slavko Banjac, legenda i enigma. Ako bi ikako definisao... Sad legenda, ne znam, moguće, a enigma... Pa vidite da nisu stavili ni pevač, pošto svi znaju ko je Slavko Banjac u najavi. Nema neke enigme, ja sam jako normalan čovjek, tako da nema nekog skrivenog dela što se mog imena i mog života tiče. Dobro, pričamo o onom delu života pre nego što si nestao sa scene. Jel možemo na ti, izvinjavam se? Naravno. Bio si uvek poseban, imao si posebnu boju glasa i bio si lep sa onim šalovima. Žene su sekle vene. Su gledale? Ne znam to. I zaista izbacivao si sve samo same hitove. Ali opšti utisak da se ti samom sebi nisi dopadao. Kao da si živeo, kao da si čovjek koji osjeća da ne živi u svom vremenu. Zbog čega je to tako bilo? Ti si tako i govorio. Dobra je negde formulacija. Ima dosta istine. Svima si se dopadao sem sebi. Molim? Svima si se dopadao sem sebi. Pa ne znam, možda sam jednostavno i najprostije možda sam očekivao više od sebe. I da dodam da si... Ja poznajem sebe i mislim da moj taj neki talenat ili to rađenje sa toliko muzike u meni je moralo lepše da se kanališe. Neki put je trebao po meni da bude malo drugačiji, ali ja sam srećan čovjek. Jesam zaista, jer sam doživio... Retroaktivno ili sada? Sada sam posebno srećan. Tek sam sada srećan. Ali koliko je bilo svakakvih događaja u životu, upravo kad pričamo o tome da li sam zadovoljan i nisam svime što sam uradio, pa ja moram da kažem da jesam, jer toliko talentovanih ljudi je ostalo nezapaženo. Tako je. Ne mogu da hulim na Boga. Ali ono što je... Problem je samo da li sam dovoljno uradio, da li sam dovoljno preneo tog nekog talenta i muzike koje imam u sebi na neke sledeće generacije, pošto sam i školovan i... Da, to sam htela da kažem. Pedagoški taj deo usmeravanja sledećih generacija je po meni jako bitan. Sada, da li sam mogao tu nešto više da uradim? Pa sve su to neka pitanja šta bi bilo kad bi bilo. A dobro, Bog ti je dao glas, sluh, talenat, dobar izgled fizički, jako bitno za pevača. A ti, da li sme čovjek da se ogluši o neku Božju volju i da ode tek tako? Ne sme. Si nekad razmišljao o tome? Ne sme. Čuj, pa naravno da jesam. Naravno da jesam. Jer ti si ušao u sam vrh muzike. Ja sam imao i grabio sam taj neki svoj prostor. Sad možda je to stvar i vaspitanja. Odrastao sam u nekoj zatvorenoj i predivnoj priči, u nekom malom mestu, rodio se u Trsteniku, koje je bilo tako ušuškano i tako smo mi živjeli kao da nema neki svet van tog Trstenika. Kada sam osetio i ja sam rano otišao od kuće. Ja sam otišao na školovanje u Niš, pa Beograd i Novi Sad, čak i... Ja sam tu zapravo video i susreo se sa nekim stvarima koje su za mene tada bile neočekivane, ali su poljuljanje moje samopouzdanje. Da li sam ja dovoljno, opet se vraćam, znači dolazim iz zatvorene sredine, male, i onda nailazim na takve umetnike, na takve vrhunske pevače,
na takve instrumentaliste. Odjednom ulaziš u prvu ligu. Jeste, ali nisam ja bio spreman za to u tim trenucima. Ali sam grabio, ja sam krao zanat od njih. I Bog mi je dao, stvarno. I taj pečat moje specifične boje glasa, koja je jako bitna. Kako ne? To je lična karta. Tako je. Za prepoznavanje. Za slušate, aha, to je taj, aha, to je taj. Sad u ovoj gomili svega vraćam se, znači jako je bitna ta boja glasa. Imao sam jako raspevan i ogroman potencijal u svom pevanju. Međutim, tu je taj sad raskorak. Tu je sada dolazi do onoga, jer meni su pripremali za neku ozbiljniju muziku što se pevanja tiče. Pojavljivali su se tu nekoliko profesora sa akademije koji su želeli da rade sa mnom na usavršavanju mog glasa. Te si napravio opersku pevača od tebe. Tako je. Da. Tako je. Meni to nije strano jer sam u školi, u srednjoj školi već to radio, imao dodira sa tom vrstom ozbiljne muzike. Naravno, tamo nije bila ova muzika, nismo smeli ni da pomenemo da mi posle škole idemo i pravimo bendove i sviramo tezge po Nišu i tako dalje. Sada, to je pitanje, da li sam ja dobro odabrao trenutak kada sam rekao ne. Ja idem da radim ovu popularnu muziku, to su neke lake note. Dobro, krenuo si prvo sa Mišom Mijatovićem, snimao prvi album. Tako je, tako je. Bilo je kontakta i sa zabavnom muzikom. Ja sam zapravo više bio naklonjen zabavnoj muzici. Ja dok nisam došao u orkestar Miše Mijatovića, jesam pevao. Nisu mi strane bile narodna muzika. Kako da mi bude narodna muzika? Pre neki dan sam baš to pričao na drugoj televiziji. Rođen u Trsteniku, Morava. Moj otac fenomenalno je pevao predivne pesme i on tako... Znači na oca si nasledio talent? Da. Odrastao sam pored njega i slušao neke predivne pesme. Zaista. Moj otac trebao da se bavi muzikom ali eto, majka je bila surova. Je svirao nešto, otac? Otac, da, frulu. Eto, zanimljivo. Nećeš verovati, svirao je frulu i svirao je jako lepo. Jesi imao braće i sestre? Molim? Ili imaš braće i sestre? Imam sestru, da, koja živi u Vrnjačkoj banji, koja ima svoju porodicu, koju obožavam i koja mi je najveća podrška u svemu ovome. Od kada smo krenuli, pa smo nešto postali, pa smo nestali, pa smo se sada vratili. Oni su mi tu onako oaza i glas razuma. Samo da ne zaboravim. Nije dobro to što se sa mnom dogodilo, ali to je jako duga priča. Ja se zaista trudim da koliko god izbegnem da iskomentarišem šta se sve meni dogodilo u životu. Kada sam, došao do samog vrha, ali zaista jesam. Jesi došao do vrha. Jesam. Osetio šta znači to. Svi su iznenađeni bili u mojoj matičnoj kući, u PGP-u. Niko nije verovao. Šokirani su svi. Ne, niko nije verovao u mene. Ne. Svi su znali da nije sporno to moj talent, moj glas, ali moment te surove naše postavke, šta je komercijala u Srbiji? Da, ti si tad bio avangardan u stvari. Potpuna. To što je sada došlo. Znači, potpuna. Prethodni album koji je malkice meni oškrinuo vrata pred ovaj koji je napravio to što jeste, je rađen sa Futom i sa Marinom. Da. I tu se toliko toga promenilo. Toliko toga smo mi smo iskoračili u neki svet potpuno nepoznat za našu širu javnost. Zaista. Evo samo da nabrojim, pevaću da te prebolim. Kasno je 5. album, 6. album Ler. Zanimljivo da se 6. album posle koga si otišao stavio si karijeru na Ler. Stavio, tako je. A počeo si sa Greh. Da, i samo da završim, znači, naravno da
imam razgovore sa svojim kolegama koji su vrhunski instrumentalista i muzičari i producenti i tako dalje. I kada sada slušamo te pesme, oni me gledaju kao, pa šta si ti čoveče radio? Šta su razmišljali Futa i Marina u tom trenutku? Znači, prvo hrabrosti treba, potpuno se izmeštaš muziku na neku stranu ili pravac koji sam ja, zaista stojim iza toga, ja sam ga trasirao. Pa jesi, sve ovo što se sad peva između narodnih zabavnu narodnu gradsku pesmu. Ja sam imao hrabrosti za to, ne znajući šta će, da li ću imati od čega da živim. Jer opet imao paralelno, producenti u mojoj kući, oni ne veruju u to. To je za njih strana način interpretacije, strani su aranžmani, strani su tekstovi. Oni to ne prepoznaju. Mi se ne razumemo. I oni to prepuste stihi i kao vidi ti tamo, jer naravno da su zaokupirani tolikim brojem pevača. Ali ti si imao posla. Molim? Ti si imao posla na terenu. Pa jesam, ali sve je to bilo ono na ivici i marici opstanka. Potpuno sam iskren. Jer trebalo je neko vreme da to naš narod posle svega, 80 godina, neću uopšte nikoga da imenujem šta se sve događalo i te naše komercijalne muzike trebaš nekog da ubediš, ej, daj poslušaj i ovo, možda ćeš tu naći nešto interesantno u toj muzici. Da. U takvoj jednoj ponudi. Samo da završim. Ne, Bogom dan je priča i evo ja ću ti ispričati to. Vrlo interesantno. Ja sam godinama bio pevao u Crnoj Gori. Iz raznih razloga. Tamo sam dočekan zaista, nikada im to neću zaboraviti, jer su mi pružili parče hleba, pružili su mi ruku i prolazili su tako godine, ja sam živeo, putovao kroz Crnu Goru, pevao i tako dalje. Ne znam koliko puta sam prošao pored hrama Vasilija Ostroškog. Ostroga. Da. Ne znam. Ljudi me pitaju da si bio, ja kažem nisam, pa ajmo sada, pa reko, ajdemo sutra ćemo. I tako je, prošle su godine, decenije su prošle, ja ne svratih pod Ostrog. Vidjet ćeš kraj priče, prepoznat ćeš svoje pitanje. Ja ulazim prvi put u Ostrog pre 2 godine, 2,5, jer sam u kontinuitetu bio, gotovo u kontinuitetu bio 4 godine u Crnoj Gori. Sada ulazim, neki praznik je bio. Za mene, ja potpuno fasciniran svime što sam video. Naroda iz cele bivše Jugoslavije i sa strane, čak znači sam vidio i Bugare, neke Ruse i tako dalje. Sve mi je to bilo neverovatno, ali me ispunjavalo. Ulazim, čekamo taj red, ulazimo u keliju, znači gde su mošti Svetog Vasilija. Pored njega je monah koji... Znam, ja sam. Tako je. I moj pogled se susretne sa njim. Sve je to tako malo, toliko naroda. Ja kako prilazim, on tako više gleda u mene. Već taj ambijent, moj doživljaj, emocije, sve to što me znao, potpuno sam sluđen. Rekao, pitam se šta je sad ono, da li nešto nisam dobro obučen, ne znam o čemu se radi. I ja prilazim njemu i ljubim krst ovaj. I hoću da sednem, kleknem pored moštiju Vasilija. On kaže, dođi ovamo. I sad se okrene mene, ja pred crkom. Kaže, hvala Bogu, pa si došao. Pritom je mlad monah. Da. Kaže, hvala Bogu da si ti. I kaže, narode, sad ne mogu da ga citiram, pošto sam blokirao potpuno. Dobro.
Ja inače blokiram sad kad sam se vratio, kad me ljudi prepoznaju. Ja stanem i na ulici pa se ono kao, znate, ja sam Banjac. Pa kaže, znamo, naravno. Sad, na tom mestu čovjek koji kaže narode i tako nešto, evo na današnji sveti dan, sa nama je jedan od najboljih pevača koji smo... Ja gledam u momka, čoveka, u monaha, u ovog... Ceo tajac odjednom, niko ne diše. Kaže, nije dobro i nisi smeo da nas ostaviš ovolike godine. Evo, sve sam se naježila. Zato što si me pitala da li ja malo porazgovaram sa nekim... Nisi smeo to da uradiš. Kakva god te je muka naterala, ti si morao da nađeš koliko bilo prostora, vremena, da nama ne uskratiš takav jedan glas, jer to je nama radovanje. A ti si nas uskratio za radovanje. Evo, znači imam svedoke. Ja ti verujem, ja sam bila više puta i ja mnogo verujem u Boga i u Svetog Vasilija. Da li sam ti odgovorio na pitanje? Kako da ne, to je predivno. Ja to znam. I to je tačno. To si od tada prelomio i vratio se. Ne, ja sam ranije sam već krenuo, bio u studiju. Ja sam već bio u studiju i to sve onako, ajmo lagano. Evo, mogu da plaćam sada. Ali je muka bila mene naterati u studiju. Opet, rekao ti malo pre dok smo pričali pre emisije, da sam već imao problem, ali ozbiljno. Psihički problem. Ne znam. Jer ja znam, vraćamo se sad na početak, toliko muzike u meni, toliko neotpevanog, toliko neodsviranog, toliko toga što mogu da pružim i svojim prisustvom, svojim pevanjem, ali i u mnogim trenucima da pomognem mladim kolegama da ih iskorepetiram, da im ispričam kako se peva, šta radi. Pošto sa njima niko definitivno ne radi ili neka bude da ja grešim, da oni negde imaju nekog ko ih vodi kroz taj najlepši muzički svet. Da. Zbrisati i nestati u jeku slave. Moglo bi se nazvati po knjizi Erazma Rotterdamskog Pohvala ludosti. Da. Ali možda je to, ako bi filozofski nekako razmislili, bila i pohvala mudrosti. Možda je to bila i neka Božja mudrost da si ti nestao. To mi ne znamo. Samo taj splet okolnosti. Rekao si jednu rečenicu, kada bi rekao istinu šta se desilo, Srbija bi gorela. Tačno. Tačno. Reci nam bar deo istine. Ne mogu da pričam o tome jer ja sam došao i hoću samo da se radujem. Evo, danas smo otpevali jednu pesmu koju prvi put i ja je nisam čuo skoro godinu dana, koja se nalazi na CD-u koji se zove Ljubav kao odgovor. Meni je čast premijera u mojoj emisiji. Jeste, ali baš premijera. Sve je to nekako lepo. Da bi sada se vraćao... Da li možeš samo deo tog pakla? Samo ću reći... Samo deo tog pakla tvog. Ne, to nije bio moj hir. Ne mislim da je bio hir. Ne, taman posla. Ja samo ljudima da objasnim. Jer šta sam se naslušao budalaština... Dobro, pričali su svašta. Zbog čega sam ja sve ovo vreme bio odsutan, to zaista onako... Pre svega sam morao da dokažem da sam živ. Jer su mislili da tačno imao sam tešku saobraćajnu nesreću, ali okej. Ja sam morao jednostavno da budem sklonjen u tom trenutku, jer, rekao sam, odbio sam ponudu koja ne sme da se odbije. Znači, tu imamo državu i imate jednog Slavka Banjca, koji je potpuno nepripremljen na bilo kakve dilove, na bilo kakve ustupke, na bilo kakvu udobnost života. On samo zna da njegov život je samo muzika, muzika i muzika. Odlični bendovi i svirka i pevanje. Radost. Ja za drugo nisam znao. Projekcije koje su oni pravili sa mnom
su potpuno bile van nekog mog zdravog razuma. Da. Ne kažem. Kažem ti, to je ponuda koja se ne odbija. Ti si odbio ponudu koja se ne odbija. Ja sam odbio tu ponudu, to nisam smeo da uradim, da sam bar imao neku priču, pa da tom nešto kao pa videću, saću, ovo, ono, nešto da zabašurim. Ja sam samo rekao, ne, izvinite, ja to... Tu niko nije nikada izgovorio reč ne, osim ovog ludaka. Samo ludak, kao ja što bih rekao Željko Samardžić. A mislio sam da neću da ih povredim. Ja sam se zahvalio. Šta to? Kome ti kažeš ne? Nema ne, dečko. Zdravo, završena priča. A ja... Su oni tebi zatvorili sva vrata posle toga? Sve je zatvoreno, obrisan gumicom. Obrisan gumicom u Srbiji. Evo sada, kada sam se vratio, pa su želeli da izvuku neke stare snimke. Toliko sam ih snimio za RTS. Ne, nisu našli jedan tren. I ovako pitu, kažu, šta je bilo? Mnogi ne znaju. Ja to nisam nikada obelodanio. Nikada. Da. I sada sve trudim da sve u malim crticama nešto. Znači, tražili su... Ne, nisu pronašli ništa. Do kada će to da bude tajna? Molim? Do kada će to da bude tajna? Šta se stvarno desilo? Mislim da, ne znam. To je jedna interesantna, nažalost, po mene i moju Koliko godina treba da počne? Vrlo smo težak period života preživeli. Posljedice osjećamo i dan danas, ali smo sada već u nekom drugom ambijentu života. Pa sada pevamo nove pesme, pa smo uradili sve to. Pa smo zahvalni i Bogu na snazi koju mi je podario u datom trenutku da ja zakoračim u studiju. Da se uhvatim u koštac sa ovim pesmama za koje smatram da su jako lepe. Nisu ovovremenske, ali tvrdim da su na kraju krajeva dobila si CD i ja te molim da ga preslušaš i vidjet ćeš... Ne treba da me moliš, ja želim da... Da, vidjet ćeš kako je to onako pitko, lepo urađeno. Ja nisam hteo da tim prvim svojim povratkom, korakom, da sad pravim neko čudo. A ti imaš tu toliko lepu boju glasa, zaista da te je zadovoljstvo slušati. To su retki pevači koje možeš da slušaš, recimo, kao što sam mogla Olivera Dragojevića, recimo, da slušam. Njega sam mogao da slušam i noćima i danima. A ne možeš svakog pevača da pustiš pa da ga slušaš 2 sata, recimo. Eto ti. Bilo je duhovitih nagađanja. Ja sam se malo smela, mi smo duhoviti narod, dok te nije bilo. Kaže, ukoliko se vrati na scenu, bit će to kao da ga je majka još jednom rodila da vrati godine. Tako je. Neverovatno šta je taj stih. Koliko je pitanja i odgovora dao, a snimljeno je 1993. godine, niko nije ni slutio kako će život i koji su putevi Gospodnji. Ali kako je taj stih obeležio zapravo majko još jednom rodi me, da vratim godine i tako dalje. Kaže, šta bi danas mogao da radi, to ljudi nagađali dok nisi bio tu, kaže, daleko je negde, ne zna gde. Tako je. Da. Kaže, ženama svim bio je vatra, crni dim, jednoj ženi do duše bio je stvar navike. Naši ljudi su duhoviti, da. Kaže, ima nekog dok si ti čitaoče sam. I to je dobro. Da. 2012. godine pojavio si se iznenada u hotelu Jugoslavije, pevajući nekim privrednicima, na skupu privrednika. Tako je. Tada smo zaključili da si u nekom biznisu. Pa iskreno da budem ja nešto... Pa dobro, morao si od nečega da živiš sigurno. Tačno je, bilo je tu neki kontakta sa biznisom u tom periodu. Znaš, kreneš, ovde su ti vrata zatvorena. Ja nisam čovjek koji može da sedi i da čeka... Da plačeš. Da padne nešto sa neba. Nikad mi ništa nije palo sa neba, nego na grbaču i rad. I nema tu neke filozofije. I onda bilo je.
bilo je, jer sam tokom života stekao puno prijatelja i ovde, u Velikoj Jugoslaviji i van. Bio si i dugo u inostranstvu, je tako? Ili si u Americi? Bio sam i u Americi. Da, živao sam u Njujorku, jedan lep period i vratio se poslednjim avionom pred one najsurovije, brutalne sankcije koje su nam uveli Amerikanci. Poslednjim avionom sam došao, to je DC-10, i to je nešto ostalo tako urezano u mojoj glavi. Kad na licu mesta vidite, ispratite, znači ja sam mislio i dalje da nastavim da živim tamo. Da. Kada sam doživeo sve to u sred Njujorka, takvu brutalnu kampanju protiv ove naše mučene i zemlje Srbije, ja sam se spakovao. Ljudi ne mogu da veruju. Ja se vraćam posljednjim avionom. Ne, niko ne veruje da... Ne, nisam mogu da živim tamo. Niti bi ikada živeo tamo, jer oni su ljudi bez duše. Sad mogu na široko i na dugačko da vam pričam. Ta kampanja, ta brutalnost, to skrnavljenje naroda koji je sa takvom istorijom, kakvi god da smo, mislim da nismo decenijama unazad imali mudre političare. Ja mislim da je tu problem i da zapravo je unutrašnji taj razdor i raskol kod nas daje pogodnost tim zlotvorima da se poigravaju sa našom zemljom. I vrlo interesantno, jedva su nas pustili. Kapetan ne sme da izađe iz aviona. Sve se događa na J. Kennedy-u, na aerodromu. Kapetan ne može da izađe iz aviona. Ako izađe iz aviona, oteće nam avion. Bože. 350 ljudi, pretežno žene starije i žene sa malom decom. Zašto je to tako bilo, ja ne znam. I ostali. Izbacuju nas iz zgrade. Nama je, naš JAT-ov šalter je zatvoren. Nema ko da nas pusti, nema gde da čekiramo stvari i pasoš. Izbacuju nas ljudi. Policija nas izbacuje 350 ljudi na kišu, led, sneg. Strašno. To je fascinantno. I sada kad slušam priču o demokratiji, o čudima, vi ste ovaki Srbi, niste... Mene to pogađa. Malo pre smo nešto brzo, pa si kao pun si gneva. Nisam, nego to je život. To su činjenice. Ti nisi bila na tom aerodromu. Ja sam bio. Pa me udaralo, jer smo se potukli sa policajcima. I pre 6-7 meseci nađem čoveka posle, to je bilo kad, 91. godine, sretnem čoveka posle 91. godine koji je sa mnom se šibao sa američkim policajcima na aerodromu. Baš burnu biografiju imaš, nemam reći, da. Da. O tebi se sada ništa ne znam. S kim živiš, gde živiš, koga voliš, imaš li deca? Imam, volim. Ako možeš da kažeš. Ne, ja volim da volim. Ljude zanima to. Ja volim da volim, da. I baš u ovom nekom periodu, ovih godina, sam vezan za jednu osobu, uživam u toj vezi. Imam sina, Gaga, koji ima 28 godina. Jako sam ponosan na njega. Lepo. Čime se on bavi? Jel peva, mislim, ne? Ne, on je kao klinac u srednjoj školi. Ne, počeli smo mi da sviramo klavir odmah, nešto u 6-7 godina, prvi razred osnovne škole, smo krenuli na klavir i Gaga tako jako lepo svira klavir, ali je želeo da peva. I on je pobedio, ne znam koje godine, na republičkom takmičenju tih osnovnih škola Srbije, u Pančevu. Eto, to zapamtio sam. A inače, Dragoljub je, muzika mu je sada hobi, jako je voli, a
otprilike koliko smo se, ako smo se dobro razumijeli, 23. novembra brani doktorat na Fakultetu za fiziku. Jedan jako uspešan i kvalitetan i čestit čovjek. Baš lepo, lepo. Da. Lepo. Slavko, ko su nekada bile najfatalnije žene na estradnoj sceni? Ko su bile onako najveće zavodnice? Ko su bili zavodnici? Zavodnice. Ko su se žene, recimo, tebi dopadale u to vreme? Ne znam, valjda, ja sam toliko toga odsvirao pre nego što je, pa sam sve to nekako gledao iz nekog drugog plana i nisam nešto posebno obraćao pažnju, niti sam imao neku posebnu želju da budem sa tim fatalnim našim ženama, koje su bile i popularne. Bilo je, zaista je bilo. Ali ja sada, tako da kažem par imena, zamerit će mi mnoge, jer sam zaista sa svima sam bio jako dobar i korektan. A bilo ih je. Dobro. Imate li neki hobi? Ja baš sam malo pre rekla da zamišljam da igrate preferans i da idete u lov. Pa, ne. Meni je hobi sada sviranje klavira, jer sam, kad sam počeo da... Ti još neki instrument sviraš? Sviram i hornu. Svirao sam. Kada sam krenuo sa pevačkim nastupima i snimanjima, ja sam potpuno zapostavio klavir, jer sam iza sebe imao vrhunskog klavijaturistu koji je i dan danas moja i leva i desna ruka, Dragan Virijević. Tako da sam to nešto najlepše i trenuci moji sa klavirom, to preludiranje, neki partitura je za mene potpuni katalizator. Tu sam u nekom svetu čarobnom gdje ne mislim na bilo koji predmet, prosto me ta boja klavira me i ti zvukovi me odvedu u neki svet, imaginarni. Uživam. Znači, sada uživam kad mogu sina Gagu da dovedem, da mi on svira, tako biramo neke dobre sonate, lepe. Svašta nešto mi sviramo. To je potpuno zadovoljstvo. Zaista. Kog pevača ti ceniš? Koga bi, recimo, doveo da ti peva na ulici? Koga? Pevača ili pevačicu, svejedno? Pa... Danas, mislim. Pa iskren da budem, što se pevačica tiče, ima ih tu naravno, ali nekako mislim da bi to bila Ana Bekuta. Jer sam s njom u to neko moje zdravo i normalno vreme, ali čuj normalno. Dobro. Najveća popularnost me zadesila 1993. godine u jeku rata, sankcija, devalvacija i čuda, tako, ali nije važno. Šta sve čovjek zapravo doživi, preživi i s čim se sve izbori, pa to je fascinantno, zaista. A voleo bih, nažalost, ja sam imao sreće, pa sam pokojnog Šabana slušao u kafanama noćima i noćima. To je nešto što ja sam potpuno neka druga ponuda muzička i priča i pravac u odnosu na Šaleta, ali to je nešto fascinantno. To ko nije doživeo kada je on takav bojem i čovjek koji je zaljubljen u kafanu, u pesmu. To je nešto fascinantno. Verujte mi na reč. Zaista, ljudi su mislili da on vreme troši po kafanama tek onako. Da. A nije tačno. Nije tačno. On je uvijek imao harmonikaša ozbiljnog pored sebe, to je njegov prijatelj bio, i on je tokom tih noći i noći tačno slagao svoje interpretacije, svoje ukrase. Sve to on nameštao
ljudi su mislili da on to kao peva bez... Ne, vrlo pretencijozno, vrlo precizno je tražio najlepše ispevane stihove, refrene svojih pesama. Baš u tim kafanama. To je nešto fascinantno. Bio zaista. Kad smo već kod Beograda, koje mesta voliš u Beogradu? Imaš li neka omiljena mesta? Gde voliš da izlaziš? Da li se družiš? Da. Ima tu nekih naših kafana gde se skupljamo, Ustanak, tako nešto na Dušanovcu. Ali volim ta mesta, volim taj prostor pored reke. Voda me opušta, voda me smiruje. Kao što me smiruje zvuk klavira, tako me ozbiljno voda opušta i tu se osjećam dobro. Osjećam se dobro i tako da koristim svaki trenutak, da li sam na Savskoj promenadi ili na 25. maju, to je to otprilike gde ja uživam u lepotama Beograda. Da. Jel imaš neki svoj životni moto? Nešto čega se držiš? Pa, ne mora biti moto. Držim se samo... Da li si principijelan strogo čovjek? Jesam ja. Preterano. Jesam. Nemam neki te već ispričane moja, ali tako želim da ljudi, saradnici, prijatelji, budu čestiti, zdravi ljudi oko mene i da ja tragam stalno za pravdom i za istinom. Pa eto, možda ću doživjeti, volio bih u skorije vreme, uopšte ne samo ja, nego svi mi, da doživimo onako neko lepše i bolje vreme za život. Gde pevaš za Novu godinu? Novu godinu pevam u Kruševcu. Stvarno? Lazarevo carstvo, moj grad, tu sam mnogo, pošto mi je rođen sam u Trsteniku, Kruševac je odmah tu, Kraljevo je odmah tu, moji su živjeli u Vrnjačkoj banji, preselili se iz Trstenika u Vrnjačku banju i tu su negde moji počeci. U kom restoranu, molim te? Molim? U kom restoranu? Ja sad stvarno ne znam kako se restoran zove. Ne, to je više zatvorena priča i ne mogu sada baš da vam pričam ko će biti sve tu. Ali je fenomenalna ekipa, ali to je Kruševac. Znam sigurno, dugo nisam pevao u Kruševcu. Mnogo mojih prijatelja. To je 31. A prvog u Banji? A prvog pevam sa grupom građana, tome se radujem. To je strašna svirka. Oni su tako sjajni momci, tako dobro sviraju. Zapravo muzička ponuda im je toliko šarolika da je to fascinantno. I sada... U kom hotelu? Ne, Hotel Fontana. Oni su 31. Ja im se pridružujem 1. I ja mislim, kako kažu ovi klinci, goreće i Kruševac i Vrnjačka banja. Hotel Fontana, da, u Vrnjačkoj banji. Hoće, kako ne. Pa evo, ne znam, ti si stavljao zamerke današnjem muzičkom, kako bi rekla, stanju muzike, da je previše vizualizacije, da je brutalno vizualizovana, da ima mnogo manje, da se govori o nekom X faktoru, a ne o pevanju i o zaista muzici. Meni bi trebalo jedno pet emisija kada bi mogli da približimo mi sve to. Stanje je tako kako jeste. Odgovorni su za to i ovi koji proizvode i ovi, ali vrlo interesantno, i ovi koji konzumiraju. Sada, ja neću ovu emisiju sada, hoću da je završim sa osmehom. Mnogo toga treba uraditi. Mislim da smo kao nacija, kao narod, jako zastranili sa odabirom muzike koju
konzumimo, koju slušamo. Zato su najviše krivi mediji i producentske kuće koji ih proizvode, je li tako? Sad, čovjek kod koga nada ne gubi ni jednog trenutka, ne sme da prestane, ja hoću da verujem da će u neko dogledno vreme, ali tu mora mnogo truda i mnogo rada, jer je mnogo godina unazad toliko toga već jeftinog, prostog, napravljeno i zatrovanog u našem narodu. Nažalost, u mladosti i lepoti Srbije, ali hoću da verujem da će se uzeti u pamet i krenuti da slušaju zdrave, kvalitetne i dobru muziku. Dobru muziku. Nismo nazdravili. Ovo je emisija Šampanjac. Evo, za tvoj povratak zaista je. Za tvoj povratak i Bogu. Da, hvala najlepše. Ja mislim da zaista i želim i hoću. Meni popularnost niti je jurim, niti tražim. Znaš koliko sam težak da dođem u emisiju uopšte da pričam. Slikanje mi je, sve to mi je onako u nekom drugom planu. Samo se molim Bogu da stižu neke dobre, kvalitetne pesme da bi imali ovi mladi ljudi, mladi lavovi šta da pevaju i šta da slušaju u nekom sledećem periodu. Tako je, da ne rastemo više uz pogrešnu muziku. Sad ova deca, mi smo rasli uz pravu muziku. Tako je. Ali, Slavko, mnogo ti hvala što si mi bio gost. Stvarno mi je bilo zadovoljstvo, jer razgovor s tobom je za mene zaista ekskluziva. Hvala ti puno. Hvala svima koji su učestvovali u stvaranju ove emisije. Želim ti puno uspeha. Hvala. Jer trajati 10 godina i emisiju voditi 10 godina, to je za svaki respekt i poštovanje. Još jednom hvala ti puno i sve najbolje. Hvala. Poštovani gledalci, sa nama je večeras bio čuveni Slavko Banjac, legenda i enigma. Laku noć.